Prvo treba sastaviti kuću. Dakle, spojit ću delove međusobno. Aha, tako je. A zatim ću prikucati te nekstere. Kako boli moj prst. Ajuj. Ne brini, Labubu. Sa Sofije sigurno sve u redu. Ti uopšte ne znaš da koristiš čekić, Sofi. Vidiš šta ja imam. Sa ovim alatom ću sigurno sve uraditi mnogo brže i efikasnije. Eto, sastavio sam kuću baš brzo. Stavit ću krov i eto sad imam pravu kuću. Sofija, šta si ti uradila? Čekićem neću ništa uspeti. Imam ideju. Potrebna mi je žvaka. Zažvačit ću je. A sad ću da zalepim sve delove međusobno uz pomoć žvake. Da, to je cool ideja. Uspjela sam. Još malo. Super! Sad ću staviti krov. I to je to. Šta se dešava? Sva sam u plavoj farbi. Dosta, prestani. Namerno sam to uradio. Ovo je moj vodeni pištolj sa plavom farbom. Planiram da ofarbam svoju kuću u plavo. To je lako, gledajte. Da, farbam to. Uspeo sam. Labubu, pazi se. Moramo farbati kuću čak i unutra. Tako je. Oho, kako je brzo Danny ofarbao kuću. Sad je red na Sofi. Šta je ona smislila? Wow, ona sipa roze farbu direktno iz kante za zalivanje. Odlično. Tako će sve ravnomerno farbati. Wow, gledajte kako lepa boja. Divno. A ovo je portret njenog Labubua. Izgleda cool. A šta je smislio Danny? I on je odlučio da pričvrsti portret svog Labubua. Da, Labubu, vidi, napravio sam ti cool kuću. Labubu, tvoja kuća je najbolja. A Danny ume samo da ponavlja. Sad ću da napravim dvorište za moju kuću. Dakle, ovdje će biti veštački travnjak i ograda. Super! Sa dve strane obavezno. Labubu, šta bi želela da staviš ovdje? Tačno! To je odlična ideja. Vidi, imam lampicu. Unutra ću da stavim jelku i fotelju. Eto, sada možeš da uživaš ovdje. Hajde, draga, uđi. Jel ti se sviđa? Baš mi je drago. Ma šta je smislio Danny? Moj Labubu će imati sve najbolje. Stavit ću pored garažu. Ovdje ću da okačim alat, plakate i staviti gume. Da, tako je. Čekajte. Kakva je to garaža bez automobila? Da, moj Labubu ima svoj auto. Cool auto. A šta je kod vas tamo, jeli? Potrebni su mi sunđeri. Dakle, sad ću ih povezati međusobno. Tako je. Eto, dobila sam kauč. Stavit ću ovdje jastuke i obavezno roze tepih. Tu će biti stočić, a na njemu biljka. Tu će biti komoda, televizor i još biljka. Ispala je baš prijatna dnevna soba. Ali hajde da dodamo još nalepnice Hello Kitty. One su tako slatke, a neka budu svuda. Na prozor ću okačiti zavese, a zatim par polica za knjige i vaze. Da, a tu ću da stavim sat i obavezno da okačim disko kuglu jer moj Labubu obožava žurke. Da. Što? Ja ću napraviti bolje. Da. I ja ću da stavim tepih. Tako je. I po celoj sobi će da bude neonsko osvetljenje. Ekstra. Tu će biti kauč, jastuci i figurica mog Labubua. Još ću okačiti plakate. Da. Staviti malu biljku u fotelju i sto. A na stolu će biti kola. Da. Zatim mi trebaju police, na njima ću da stavim igračke i knjige. I okačit ću par disko kugli.
Gledajte, moj Labubu je oduševljen, što znači da sam napravio sve sjajno. Može da se prave žurke. Šta da smislim na drugom spratu? Čekajte, šta se to čuje? O ne, moj Labubu plače. To nije u redu. Ona je ogladnila. Znači, moram hitno da napravim kuhinju za nju. Dakle, prvo ću napraviti pod sa crno-belim pločicama. Eto. Ispalo je super. Sada ponovo uzimam karton i makaze. Hoću da isečem pravougaonik. Tako je. Posle ću uraditi isto od žutog kartona. A sada treba da zalepim 2 pravougaonika zajedno. Sastavit ću celu konstrukciju. Gledajte, dobila sam stočić. I stavit ću iz njega stolice. A na stolu ću da izložim hranu i šolje. A tu će biti frižider. Zatim drvo i kuhinjski nameštaj. A sada treba popuniti prazne police hranom. O da, ispalo je sjajno. Ovdje će biti šerpice i to je to. Labubu, brzo idi da vidiš. Kako ti se čini? Sophie, ali kako će tvoj Labubu da stigne na drugi sprat? Ako nisi napravila stepenice, potrebno je brzo da to ispraviš. Wow, kakve lepe stepenice. Da, trudila sam se. Kako ti se sviđa kuhinja? Ajde, pojedi nešto. Znala sam da će ti se dopasti kolače. O, šta radiš, Danny? I ja sam napravio dobru kuhinju u stilu McDonald'sa. Moj Labubu će uvek moći da pojede omiljene hamburgere. Jesi gladan, a? Ajde, pogledaj šta sam napravio za tebe. Danny, tvoj Labubu je sigurno srećan. Napravio si sve što on toliko voli. Nevjerovatno. Pogledajte kako uživa. Popio previše kole. Bilo je zabavno. Ne mogu da dočekam da saznam šta će biti dalje. Sad ću da napravim spavaću sobu. Dakle, uzimam sunđere, prekrivam ih kaninom, a zatim od kartona ću iseći delove automobila. Zatim treba to farbati. Ovo će biti prava munja McQueen. Izgleda odlično. Ostalo je sve to zalepiti, dodati par detalja i to je to. Gledajte, ispao je pravi autokrevet. Cool. Sophie, šta kažeš, jeli? Pogledaj. Nije loše. Moj krevet je gori, šta da radim? Ne znam kako da popravim to. Uzet ću štapiće i lepak. A zatim ću zalepiti to sve međusobno. A sada prekrivam tkaninom, dodajem ukrase u obliku cvjetića i stavljam iznad kreveta. Ovako. Ispalo je baš slatko. Gledajte, moj krevet sad izgleda mnogo bolje. Moj Labubu će biti kao prava princeza. Sophie, svaka čast. Ja sam smislio da napravim kompjuterski sto za svog Labubua. Tu će moći da igra igrice ili da se dopisuju sa prijateljima. A sad je vreme za spavanje. Hajde, laku noć. Odmah je zaspo. Znači da mu se svidelo. Moj Labubu će biti oduševljen. Slatkišu, pogledaj šta sam napravila za tebe. Tvoja spavaća soba je divna, zar ne? Sve sam to smislila za tebe. Laku noć. Danny, hajde da im ne smetamo da spavaju. Da, oni su tako... Želim kućicu od medenjaka. Hoćete mi napraviti, jeli? Naravno, draga, to je prosto. Potrebno je uzeti testo. Eto ga. Sad ću ga razvaljati. Odlično. Zatim ću izrezati kućicu od testa. Odlično, sklanjam sve suvišno i stavljam naš medenjak da se peče u rernu. Tako je. Sad čekat ću par minuta. Gotovo. Pogledajte kako to ukusno izgleda. Sada mogu da sastavim kućicu od medenjaka. Ukrasit ću je šećernom glazurom. Aha, tako je.
A moja mala Cleo obožava sve roze. Sigurno će joj se dopasti moja ideja. Napravit ću lepu šaru po celoj kući. Nacrtat ću prozor i vrata. Eto, ispalo je lepo. Zaka, šta si ti smislio? Ja ću napraviti kućicu od Oreo kolača. Poređat ću kolači ovako. Da, između njih ću staviti Kit Kat, a zatim ću na Oreo namazati Nutellu. Da, tako je. Zatim ukrašavam sve milkom, a posle M&M s bombonama. Moja sestra Cleo obožava te bombone, kao i ja. Dakle, sipat ću sve unutra. Odlično. To je to, ja sam završio. Baš super, jel da, bako? Bravo, a šta je kod šefa? Jao, pogledajte bolje kako radi profesionalac. Možda ćete bar nešto naučiti u ovom životu. Dakle, naneću mnogo krema. Tako je. Zatim ću ukrasiti sve kremom od vanile. Ostalo uraditi još malo detalja. Super, baš sam se umorila, ali sve je gotovo. Cleo, može da probaš. Wow, kako je cool! Želim nešto da probam. Počet ću od ovog čokoladnog dvorca. Probat ću jednu kulu. Wow, to je jako ukusno. Idemo dalje, šta je ovdje? Opa! Kućica od torte. Probat ću. Oduševljena sam, to je jako ukusno. A šta je ovdje? Probat ću. Kako je tvrdo. Ne mogu te zagrizem, ali došla mi je bolja ideja. Razbit ću ovu kućicu. Ja! Eto ti, udaram. To je zabavno. To je to. Miriše ukusno. Vreme je da probam. Šta? Ju! To je odvratno. Odlučila sam. Kućica šefe pobedila. Ozbiljno? O, baš mi je drago. Prva pobeda je odmah moja. Sada želim jelo u stilu barbike. Ajde, počnite. Odmah mi je došla ideja. Dakle, potrebna mi je Nutella. Sipat ću je u kalup za čokoladu. Tako je. Unutra ću dodati šećernu vunu. Znam da svi vole kombinaciju čokolade i šećerne vune. Tako je. Ali to još nije sve. Uzet ću testo katajci. To će biti jako ukusno. Stavit ću par kašika. Mislim da je dovoljno. I na kraju ću preliti sve roze čokoladom. To je to. Ostalo je sve razmazati i zalediti čokoladu. Koristit ću sprej za hlađenje. To je to. Mogu izvaditi čokoladu. Wow, meni ispala odlična roza čokolada. Bako, šta je kod vas? A ja sam odlučila da napravim palačinke. One će biti roze. A unutra ću staviti malo Nutelle. Da, moje palačinke će biti sa čokoladnim punjenjem. Ekstra. Ali ovdje sigurno nešto nedostaje. Treba razmisliti. Tačno, šlag. Da, dodat ću ga odozgo. Divno. I ukrasit ću sve malinama. Izgleda jako ukusno. Bako, možeš da pridržiš ovaj portret barbike? Hvala, drži ovako. Sad ću da pogledam i da nacrtam palačinku u obliku barbike. Cleo će sigurno biti oduševljena mojim umetničkim veštinama. Da, napravit ću frizuru, super. Usta, oči, nos, tako je. A sada treba sve obojiti. Još malo. Svaka mi čast. Ja sam pravi umetnik. A sada okrećem. Kako uzbudljiv trenutak, svi gledaju. Ne smem da se obrukam. Sad ću da okrenem. Leti. Samo da padne na tanjir, molim te. Da, savršeno. Ispao je čudan portret, Zak. Mogao si i bolje? Ozbiljno? A meni se sviđa. Ja sam oduševljen. Cleo, probaj. Wow, već ste završili? Hajde da počnemo od čokolade. Sad ću probati. Wow, to je mnogo ukusno. Unutra je šećerna vuna, šokirana sam.
A šta je tu? Palačinke? Probat ću. Šta? Unutra je čokolada? Ekstra? Kakvo je ovo čudovište? Ne! To mi se ne sviđa. Užasno. Rešeno. Pobedila je šef. I ponovo je pobjeda moja, a već je 2:0 u moju korist. A sad mi napravite jelo u obliku Minecrafta. Jel može? Dobra ideja. Dakle, potrebna mi je činija. Sipat ću brašno. Posle mleko. Da. I razbit ću par jaja. Zatim treba sve dobro promešati. Uradit ću to uz pomoć mutilice. Odlično. Sipat ću sve u kalup. Da, baš ovdje. I ostalo je sve to ispeći. Kada kore budu spremne, onda mogu sastaviti tortu. Kora, zatim krem, opet kora, krem i tako dalje. Eto, a moja torta je spremna. Ukrasit ću je zelenim kremom od ozgo. Ekstra. Nacrtat ću kvadratiće tamno zelenim kremom. A zatim svetlo zelenim. O da, baš sam zadovoljna. To je moja najbolja torta u životu. Odlično. Ostalo je napraviti lice i meni ispao pravi kriper. Šta kažete, bako? A ko je to? Ja nemam pojma. Zak, šta to radiš? Znači to je igra. Okej, shvatila sam. Znam šta da radim. Sastavit ću tortu. Prvo ide kora, a zatim krem. Da, tako je, razmazat ću sve. A preko staviti još kore. Pola kore od vanile i pola crvene kore. A zatim ide čokoladni fil. Miriše baš ukusno. I sama bih to sve pojela. Ostalo je premazati svu tortu kremom. Odlično mi ide. Još malo i... To je to. A zatim tortu treba ohladiti. Uradit ću to brzo uz pomoć spreja za hlađenje. Eto, brzo i efikasno. Preko stavljam ukrasi od marcipana i ispala je torta kao u onom vašem Minecraftu. Eto, Zak, šta kažeš? Ispalo je super, veoma slično. A meni treba Snickers. Isteći ću ga. Nabošću polovinu na štapić i staviti to u moju tortu. Da. Zatim mi trebaju moje jestive boje od Nutelle. Sad ću išarati Snickers. Za početak zelena. Da. Posle crvena. Tako je. Odlično mi ide. I kripere neću zaboraviti. Da. I prasiće. Gotovo. Završio sam. Probaj, Kleo. Wow, super! Od čega da počnem? Znam. Od ove slatke torte sa figuricama. Probat ću. Pa to je Snickers. Ekstra. Svidalo mi se. A šta je sledeće? Wow, to je torta u obliku kripera. A miris je super. I ukus je dobar. O, da. Zadovoljna sam. I ostalo je da probam posljednju tortu. Ona izgleda kao u Minecraftu. Probat ću. Wow, topi se ustima. Oduševljena sam. Ali ko je pobedio? Znam. Baka, čestitam. A moja prva pobeda. To. Gde smo mi? Želite li nagradu? Hoću. I ja isto. Kakva magija. Morate da složite slagalicu. Vreme je već krenulo. I ja ću da počnem. Dakle, ovo ide ovde, a ovo ovde. Baš mu dobro ide. Moram ga sprečiti. Hej, kako se usuđuješ? Kako si smela? Sad ću ja vas. Sad ću ih zobići. Ovo ovde, ovo tu, ovako, ovo idu zajedno i posljednja, to, pobedila sam. Ne, čini ti se, dušo?
Nisi još pobedila? Ne, nemoj, molim te. Da, Kate. I gde je sad tvoj puzzle? Pretvorio se u pepeo. Šta se ovdje desilo? Aha, razumem. Drži se. Sad ćemo složiti puzzle s lagalicu i oduzet ćemo nagradu od Mije. Deco, nemate više vremena. Pa, evo je, skoro liči. Misliš? Ja mislim da je to odvratno. A da li slagalica u obliku uglja odgovara? Jesi li normalna? A šta to Mije ima? Kod mene sve cool. Ko je ovdje pobednik? Svaka ti čast. Naravno da je nagrada tvoja. Ali to nije fair. Moja lepota. Treba ovo okrenuti da bih dobila bombonu. O da, to je baš ukusno. I još. Želim još. Slatki moj. Oduševljena sam. Blago meni. A sad ću naduvati najveći balon. Imam ideju. Sad ćemo je naučiti pameti. Da. A, šta se dešava? Kakav užas. Je li to moja kosa? I trepavice. Kakav užas. To je bilo zabavno. Kakav užas. Fu, sve je na mjestu, a vi ste baš bezobrazne. Vreme je za ručak. A hoćete vi? Naravno. Pa, onda crtajte. Vreme je krenulo. U redu, uzet ću crvenu. Odlično. Sad to stavljam na papir. Malo razmazati. I malo meni. Ovo također odgovara. Koji si ti umetnik? Ja volim savremenu umetnost. Što baš mi se sviđa. Sad mogu jesti. Da li si nekad čuo za pribor? Bežite, sad ću vam pokazati kako se to radi. Nije loše. Da, sviđa mi se kako je spalo. O Bože. Tako slatko jedeš. Pa, hajde i ti. Da, ukusno. Neću savjetovati ništa loše. Moj hranitelj. Kako mrzim ovo. Ja sam ovdje najbolja, jel vam jasno? Sad ja. Jedna kap, sad druga. Pa, vreme je za akciju. Ajoj, moje naočare, šta se dešava? A ovo je za tvoj crtež. Jadna, daj da vidim. Sad je bolje. Ajoj, spasio si me. O Bože, šta da radim? Deco, to je to. Kako vam se čini? Ne valja. Ma šta vi znate? Moj crtež je prelep kao ja. Pa, mogla si i bolje da nacrtaš. Ja nisam baš tačno nacrtala. A ja mislim da je super. Pobedila si, Kate, bravo. Stvarno, to je super. Definitivno se ne razumije umetnost. Oho. Posluži se, moj heroj. Hvala. Šta? A mene nisi ponudila? Ajoj. To nije fair. Pa, gdje je vaša sljedeća nagrada? Da, evo je. To je prsten sa rubinom. Oho. Moram da ga osvojim. Dođi sebi. Pa, deco, vreme je krenulo. Imate samo 1 minut. Nisam džaba išla u umetničku školu. Sigurna sam da ću pobediti. Ja nisam išla u umetničku školu, ali sigurna sam da imam sposobnosti. O ne, ipak je ona bolja.
Pa, vreme i ja da krenem. Hej, pogledaj. Gde, šta? Tamo nema ništa. Ništa. Pa onda mi se učinilo. Pogledaj bolje. Ne razumem. Šta je ovo? Treba nacrtati ponovo. Jao, šta je to? Ovo nije moja hemijska. Ne može tako. Gde je moja hemijska? Nemam pojma. Jel da? Pazi se. Šta to radiš? Kakav užas. Sad ću otkačiti taj magnet. Neće. Moram da pobedim. Skloni ruke. Šta da radim? Znam. Nacrtat ću ovdje. Deco, nemate više vremena. Ja nemam ništa. Nemaš? Onda ni nagrade nema. Ma nema veze, bitno je da ja imam najlepši crtež. Zar je to crtež? Ovo je pravi crtež. Da, ti si pobedio, prelep je. To, sad će doći. Hvala. Kate, hoćeš se udati za mene? Da. Baš je lep prsten. Zapratite barada da ne propustite sljedeće challenge. Ostanite sa nama, to je uvek zabavno. Tako sam gladna. Ali gde je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Ovo? Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jao, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo.
Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspjelo. Cookie Monstrum je spreman i sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? O, uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Oho, znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preliću je ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve je izgorelo. Molly se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovog, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Laži, Molly. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično.
Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona Molly. Svidjet će joj se. Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, to treba uništiti. Uništiti, proces uništavanja pokrenut. Hvala robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Molly? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Molly, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo... samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa farom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobeda je moja. Molly ima odličan ukus. Zanimljivo. Nemoj, slomit ćeš. Želim da svaka od vas spremi krofnu za mene. Dobro, ovo će biti najtamnija krofna. Spremit ću krofnu u specijalnom uređaju. Tako će biti lakše i brže. Samo treba sipati testo. O da, to ću čak i ja moći da uradim. Samo što će moje krofne biti u boje. Obične krofne su dosadne. Unuko, šta sve nećeš izmisliti? Ja ne podnosim emocije. Pogledajte kako treba da izgledaju prave krofne. Crne su, ali sigurno mnogo ukusne. Crna boja se najbolje slaže sa crvenom, tako da ću preliti svoje krofne crvenom glazurom. A na vrh ću dodati malo bele. Tako će izgledati još lepše. Stvar, moraš mi pomoći. Odmah mi donesi duboki tanjir. Ovdje ću sipati sirup od jagoda. A onda ću ga staviti u špriceve. Zašto? Sada ćete sve vidjeti. Bako, gledajte. To je krv. Jao, kakav užas. Ma daj, to je samo sirup. Zašto tako plašiš starog čoveka? Trudim se za vašu unuku. Želim da pojede ne samo ukusne, već i lepe krofne. Ajoj, da su meni doneli takve krofne, sigurno bih se onesvestila. Sad ću pokazati kako bi trebalo da izgledaju normalne krofne. Kao prvo, nema potrebe praviti ih crnim. A za lepotu će biti dovoljan samo šećer u prahu. Pogledajte kakva lepota. Lepota su moje krofne. Od jednog pogleda na njih se diže raspoloženje. A da bi bili još lepši, dodat ću šarene konfete. Ali prvo moram otvoriti ovu glupu teglu. Hajde! Ajoj, draga, sad i ti izgledaš mnogo lepše. Nema veze, bitno je da su konfeti na krofnama. Margo, vreme je da izabereš pobednika. Sreda je napravila krofne u svom stilu. Izgledaju baš jezivo, ali baš su ukusne. I špricevi sa sirupom su odlična ideja. Bako, a sad ću probati tvoje krofne. Ne
Neću lagati, nisu nešto, previše su proste. Ali ove krofne izgledaju zanimljivije. Nadam se da me ni ukus neće razočarati. Ovo su najlepše krofne koje sam probala. Čestitam, sestro, pobedila si. Hvala, Margot. Jao, Sreda, prestani da plašiš baku. U ovoj rundi napravite koktel za mene. Neka bude lep i ukusan. Okej, Naravno. nema problema. Ja ću napraviti koktel od onoga što Margot najviše voli. Mogu koristiti njene omiljene bombone Toxic Paste. Moram učiniti da se bombone pretvore u tečnu masu. Mislim, moram ih rastopiti. To je to. Otvaraj se. Da vidimo. O da, odlično. Sada mogu dodati Skittles bombone. Tu nema nikakve sumnje. Skittles vole svi. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. A onda staviti ih u naše šarene i ukusne čaše. A sad je vreme za Sprite. Jo, ne otvara se. O, šnala će mi pomoći. Jo, kako mokro i slatko. Jadna Rebeka. U redu sam. Samo sam se istuširala Spriteom. Ovako. I naravno treba mi šlag. Ni malo bombona za ukras neće škoditi. Moje remek delo je spremno. Svaka ti čast. Samo što tvoj koktel uopšte nije zdrav. A Margot trebaju vitamini. Tako da koktel mora biti korisan. Najviše vitamine u povrću, tako da će moj koktel biti od povrća. Skoro je sve spremno. Jao, miriše odlično. Sigurna sam da će Margot biti oduševljena. Sumnjam. Svoj koktel ću početi da pravim sa sirupom od jagode. Sipat ću ga u čašu da bi izgledala lepo. Dalje ću koristiti Sprite koji ću obojiti zelenim sirupom. Stvar, opet mi je potrebna tvoja pomoć. Donesi mi šlag. Jednog dana ću prebiti ovu stvar. Tako je jeziva. I ukrala mi je šlag. Hvala ti. Sve si dobro uradila. Oni se samo šale. Na kraju ću dodati šlag u koktel i naravno ukrasit ću ga gumenim okom. Mislim da izgleda super. Margot, probaj. O, Sreda kao i uvijek ima najoriginalnije serviranje. Napravila si baš lep koktel. Ovo oko je baš ukusno, sviđa mi se. Kako, opet si napravila taj odvratni koktel od povrća? Dobro, znaš da ga ne podnosim. Fuj. O, a sestra je opet smislila nešto cool. Sad ću da probam. Neverovatno. Sestra, ti si pobedila? To? Ovaj put me iznenadite ukusnom pastom. Imam nekoliko ideja. Bako, halo, vreme je za kuvanje. Jao, makarone, lako. Spremit ću za moju unuku najlepše špagete. Znate kako ću shvatiti da je voda u šerpi vruća? Pomoći će mi stvar. Nikada to ne ponavljajte kod kuće, jer stvar uopšte ne osjeća vrućinu, ali ipak joj je neprijatno. A ja ću sama spremiti špagete. Imam brašno. Či! Da, sada svi imaju brašno. Izvini, bako, nisam namjerno. Moram napraviti testo, a da bih to uradila u brašno moram dodati sirovo jaje. Ovako. Osnova je spremna. A vreme je da obojim testo, da bi špagete izgledala zanimljivo. Super! Zatim testo treba razvaljati u specijalnom aparatu, a onda isto u njemu iseći špagete. Skoro sam završila. Super! Ja mislim da je bitno sve raditi s ljubavlju. Jao, samo što zbog pare ne vidim ništa. Rebeka, da nisam slučajno preterala sa kečapom. Ne, bako, nisi ga ni otvorila. Jao, kako sam... Kakav užas. Sreda,
A vidi, tebi se to mora svidjeti. Hvala na salveti, unuko. Konačno mogu nastaviti da spremam pastu. To je to. Izgleda ukusno, bravo, bako. Ukusno, ali baš dosadno. A znate kako učiniti pastu zanimljivijom? Treba je obojiti u crno. Stvar, daj mi boju. Baka mi je dala jednu zanimljivu ideju. Mogu dodati u moje jelo oko i kečap. Izgledat će baš jezivo. To je baš strašno. Ne bih pojela to ni da mi plate. Slažem se, moje jelo je mnogo bolje. Nadam se da će se Margot svidjeti. Sredo, prestani više da me plašiš. Serviranje je opet zanimljivo, ali pasta nije nikakva. Bako, a ti si napravila klasične špagete sa kečapom. Baš su ukusne. Hvala, dušo. Oho, kakvo lepo jelo. Nadam se da nije samo lepo, već i ukusno. Divno. Dala sam sve od sebe. Sestro, opet si ti pobedila? To danas je moj dan. Sreda, skoro sam zaboravila. Donala sam šnalu posebno za tebe. A mislim da će ti baš lepo stajati. Ne nosim takve stvari. Ovaj put napravite za mene Cezar salatu. Lako. Dobro, spremam salate. Pokušat ću. Za Cezar salatu su potrebne liske salate, piletina i naravno kockice prepečenog hleba. A njih, nažalost, ne smijem jesti jer su previše čvrste. Također narendat ću što više sira. Znam da ga Margot obožava. Ja ću napraviti prolećni poklon za Margot. To neće biti Cezar, ali mislim da će joj se svidjeti moji jastivi cvetovi. Sreda, a vidi kako dobra ideja. Šta je to dobro? Ali moja ideja je stvarno cool. Napravit ću salatu u paprici. U nju ću staviti sve sastojke. Obavezno treba napraviti jezik od krastavca, a od masline ću napraviti oči. Pogledajte kakvu sam slatku žabu napravila. Da vidimo šta ste spremili. O, sestro, smislila si nešto mnogo dobro, ali to je obično povrće. O, moja baka pravi najbolje salate. Ni ova nije izuzetak. Baš je ukusna. Sreda, jesu to masline? Fuj, ne podnosim ih. Bako, čestitam ti na pobedi. Da, konačno. Pobednički ples. Jao. Hoćemo li početi? Ja ću biti prva. Oho, čokolada, super. Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem. O, crtati čokoladom je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada? Ozbiljno? Sva je u ledu? Tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kamen je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trajati. Dobro je što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Marie, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam.
Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. Oh my god. O, juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okay. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljne za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallove. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Pićem čokoladu u rukavicama, onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Oh. Što si ti prva? Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ni štapiće da izvadim. O, izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. A rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O da. Jo, o ne, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću i ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O, da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire. Izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica. Šta? Kako da je jedem? Pa dobro, a šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jo, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jo, Mija, pomozi mi, lizalica je tako hladan da mi se zalepila za jezik. Ajde, sad ću ti pomoći. Jo. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. Vreme da se pobrineš za svoj jelo, Mija. Okej. Smrznute nagjece? Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jau, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijeti. Imam teglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi ko je to. Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza.
To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim picu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvoj red. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. Oh my god. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva. Obožavam Milku, toliko je ukusna. Malo se rastopila. Došla mi ideja. Želim da moja kućica bude najlepša na svetu. Zato ću staviti čokoladice na krov. Ovako. Wow, kako lepo. A sada moram sve rastopiti. Koristit ću fen, sa njim će biti lakše. Wow, pogledajte. Ovo je prelepo. Mnogo mi se sviđa, ali to nije sve. Na vrh ću staviti veće čokoladice sa bombonama M&M's. Ispalo je još bolje nego što sam zamišljala. A sada treba ukrasiti samu kućicu. Ukrasit ću ulaz čokoladom s čokoladnim bombonama. Biće ne samo lijepo, već i ukusno. Nevjerovatno. Okačit ću još ramu od čokolade na prozor. O da, izgleda ekstra. Ostaje samo da prikačim tablu M&M's. To je to, moja kuća je gotova. Pogledajte kako je čokoladna. Mnogo mi se sviđa. Svaka mi čast. Obožavam Huba Bubu. Sofija je napravila tako lepu kuću. I ja hoću takvu. Ali moja kuća će biti ukrašena Huba Bubom, jer je mnogo volim. Pomoć ovog pištolja koji pravi balone od žvake farbat ću svoju kuću u roze boju. O da, to je jako zabavno. A došla mi je još jedna ideja. Želim staviti žvaku na krov kako bi bio još lepši i slađi. Baš je zgodno što je ova žvaka tako dugačka. O da, jako mi se sviđa moj krov. A višak ću samo odseći. Super! A ovdje je nekako prazno. Moram staviti veliko pakovanje žvake. Eto! Napišite u komentarima kako vam se sviđa moja kuća. Ja sam oduševljena. Pa ne znam, moja Elena kuća izgleda previše roze. Moja će biti bolja. Ukrasit ću svoju kuću vaflama. Ovu ogromnu vaflu ću staviti na krov kuće. Ali prvo je treba poprskati šlagom. O da, ovo je nevjerovatno. Nikad nisam vidjela toliko šlaga. Super, a sada stavljam vaflu. I to je to, moj krov je spreman. Ispada da se na šlag može zalepiti bilo šta. Zato ću dodati malo šlaga ovdje i zalepiti jagodu. I još par ukrasa od šlaga na uglove kuće. I na prozor. O da, kako sve slatko izgleda. Meni se jako sviđa. Napišite u komentarima volite li vafle isto kao ja. Wow, devojke su već ukrasile svoje kuće s polja. A vreme je da se kuće ukrase iznutra. Ćao, devojke. Ja idem da odmorim u svojoj kući. Jo, ovdje je baš prazno i tužno. Moram da dodam par slova na pisaču na zidu Huba Buba. Ispalo je super. A sada moram da naduvam par balona da uvek imam gde da sedim. Pogledajte kako je veliki. I obavezno moram imati aparat sa žvakama. Sad ću izvaditi par žvakica i probati. O, kako zabavno. A kakav je ukus? Wow, to je ekstra.
Treba da okačim na zidove moje slike gde duvam baloni od žvake. A znate šta ću da uradim? Napravit ću ram od žvaka. O, da, to je divno. Pogledajte. O, skroz sam zaboravila da stavim nešto na pod. Hoću da imam lep roza tepih. Savršeno. Ova soba je iz mojeg snova. Želim što pre da se slikam ovdje, da zauvek zapamtim ovaj dan. Super, Miley već potpuno sredila svoju kuću. Hajde da vidimo šta je kod Sofiji. Kod mene je sve u redu. Upravo sam završila da šaram zidove nutelom. A sad ću staviti čokoladnu fontanu ovdje i ovdje. Obožavam čokoladu. O, da, lepota, uključuje. Wow, moja želja se ostvarila. Presrećna sam. Obavezno moram raširiti mekan tepih. Da, tako je mnogo bolje. A još mi treba fotelja. Imat ću fotelju od KitKata. Napišite u komentarima da li volite KitKat. Na zid treba da okačim čokoladni ram sa mojom slikom. Dobro je. A čokoladni čekić mogu pojesti. Baš je ukusan. Sad ću uzeti štapić sa marshmallovom i umočiti ga u čokoladnu fontanu. Ne stoju džabe ovdje. Wow, to je baš ukusno. Obožavam. U mojoj kući je suviše prazno. Moram to da popravim. Okačit ću na zidove sat od vafla. I želim da zalepim nalepnice u obliku vafla. O da, zidovi mi sada izgledaju tako lepo. Rado bih sve to pojela, ali šteta što su to samo nalepnice. Šta je to na čelu? Ne treba mi. O, tačno. Treba mi korpa gdje će biti sve moje igračke. Mede, sad ćete živjeti ovdje. O, kako ste slatke. A sad mi treba stolica. Napravljena je od vafla, zamislite. Mnogo mi se sviđa. A šta još treba? Tačno, nedavno sam napravila ram od vafla. Treba da stavim svoju sliku u njega. To je to, završila sam. Sada mogu da jedem. O, koliko je lepo ovdje. Nevjerovatno. Svaka čast, devojke. Idemo dalje. Pomerite se, hitno moram da dostavim narudžbinu. Gde sam to ja? Oho, jesu to jestive kućice. Nevjerovatno. Ova jagoda izgleda ekstra. Sad ću je probati. Preukusno. Šta? A ovdje je ogromna čokolada na krovu. Hitno moram da je probam. O, da, to je preukusno. Ko je ostavio tako lepu čokoladu na krovu? Šta? Kuća od žvake? Pa ja obožavam Huba Bubu. Šta radite ovdje, gospodine? Vratite moju žvaku na mesto. Kakva je to galama? O ne, moja čokolada. On je sve pokvario. Moram da idem. Ćao, ćao. Ali stvarno moram da idem. O, šta je tamo? Odlazim, a žvaku ću poneti sa sobom. I čokoladu isto. Stani! Svakako ćemo te uhvatiti. Da, nemoj ni pokušavati da pobegneš. Bolja, hajde, krenite. Odlično, a mi već imamo kore. A ja imam fil za tortu. A ja imam maskaru za trepavice. Ja nisam na vreme, jel da? A dobro, ja imam lopaticu. Hajde da sastavimo našu tortu. O, devojke su spremne. Već su počeli da sastavljaju tortu. Njihova torta će biti šarena. Izgleda baš cool. Svaka čast, devojke. Nastavite tako. Ostalo je sasvim malo. Devojke, moramo da pobedimo. Aha, tako je. I posljednja kora. Gotovo. Svaka nam čast. A šta je kod dečaka? To je užasna torta. Naša će biti bolja. Ja imam kore. Dakle, istisnut ću fil na koru, a zatim predajem to Tedu. Hajde, radi, brate. Važi, ja ću staviti još jednu koru i srediti fil. Kevin, hajde sad ti. Naravno, stavljam još jednu koru i opet stavljam kremu. Svaka nam čast.
O ne, šta sam uradio? Upropastio sam našu tortu. Jao. Šta mislite, hoćemo stići da napravimo novu? A devojke su srećne što je njihova torta uništena. Hajde, momci, saberite se. Morate napraviti dobru tortu. Imate još vremena. O, došla im je neka ideja. Hajde da vidimo šta je to. Čekajte, šta radite? Sumnjam da je to dobra ideja. Momci, uspeli smo! Hajde da vidimo tortu, devojka. O, baš je slatka. Sigurna sam da će se šefu Mary dopasti ova ideja. O, svaka nam čast! Naša torta je prelepa, jel da? Jeste vidjeli? Njihova torta je divna! Šta da radimo? Nemamo vremena! O, momci, to je genijalno! Možemo ukrasiti tortu tako, kao da je to fudbalska lopta. Super! Dakle, vaše vreme isteklo. Sklonite ruke od torte. Spremna sam da vidim šta ste napravili. Pogledat ću prvo ovu tortu. Izgleda zanimljivo. Kakav je ukus? Kakva je? Znate, sviđa mi se. Šalim se. Torta je odvratna. Kako to? Ne! Sad ću probati tortu, devojka. O, kako je velika. Sviđa mi se kako izgleda, ali bitan je ukus. Wow, to je baš dobro. Da, devojke, vi ste spremili najbolju tortu. Svaka čast! Dakle, tim devojka je pobedio 1:0. Šta to radite? To je nova igrica Multidosort. Šta treba raditi? Bako, nemoj da se trudiš. Pobedit ću te. Ja ću skupiti krofne brže. Ja sam šef. Ma nećete uspeti. Oho, Baki odlično ide. O ne, Roxy je odlučila da zavitlava Baku. Ali to uopšte nije fair. O ne, između Roxy i šefa je pravi sukob. Ko će pobediti? Šta te miriše? Roxy je nešto osjetila. Šefe, da li možda znate šta je to? O ne, jelo šefa gori. Znači Roxy je pobedila. Gledaj video do kraja i dobij poklon. Instalirajte igricu Multidosort u Google Playu ili App Storeu. Dakle, u drugoj rundi morate spremiti najlepši koktel. Hajde, dajte sve od sebe. Hajde, momci, ovo je naša šansa. Dakle, sklonite se. Razbit ću lubenicu s pomoć glave. Ovo je bolelo. Sljedeća. Jao, nije mi dobro. Dakle, posljednja. Da, sve u redu. Jao, samo se mora malo odmoriti. Jao, tede. Dobro, sad je naš red. Dakle, treba uz pomoć blendera umutiti sve. Napravit ćemo sok od lubenice. Odlično. Ne sumnjam da ćemo imati najlepši koktel. Ja sam donio led. Tako je hladan. Je li to za mene? Hvala. Ne. Uzmi bolje ovo. Dobro. Hajde da počnemo. Treba izmrviti ovaj led. O, momci baš dobro rade. Oni baš žele da pobede. Ali šta će im toliko leda, ne razumem? Sad ćemo da vidimo. Kakvu veliku čašu koriste. Sad je jasno šta će im toliko leda. Dakle, momci su skoro završili. Oni već sipaju sok u čašu. Ostalo je samo ukrasiti koktel. Trenutak, pogledajte šta imam. To je slamka. Da, veličina slamke baš odgovara koktelu. A šta je kod devojka?
Devojke, hajde, saberite se. Moramo opet pobediti. Dakle, treba dodati u čašu puno voća i bobica. Što više, bit će bolje. Da, sad ćemo preliti sve fantom. Wow, samo pogledajte kako je to lepo. Baš mi se sviđa naš koktel. Da, ali to još nije sve. Ja ću ukrasiti čašu pomoranđom. A ja ću baciti slamku. Gotovo! Wow, devojke, svaka vam čast. A vreme isteklo. Da vidimo šta će reći Mary. To je to, nemate više vremena. Hajde da pogledamo vaše koktele. Baš su veliki. Da vidimo čiji će biti bolji. Devojke, znate, to nije loše, može da prođe. A šta je kod dečaka? Wow, vaš koktel je još veći. A kakav je ukus? Oho, ja obožavam sok od lubenice. To je veoma ukusno. Znate, moram razmisliti. Dečaci ili devojke? Pa naravno, dečaci, čestitam! Tu! A sad mi spremite pravu italijansku picu. Hajde, dajte sve od sebe. Ja sam smislio nešto. Gledajte, imam testo. Kevin, hvataj! Uhvatio sam te da sam ti. Gotova! A sada treba razvaljati ovo testo s pomoć oklagije. Hoćete da vam pokažem trik? Gledajte kako mogu. Hoću ja, daj meni. Gledaj! Odlično mi ide! Jao! Šta sam uradio? Izvini! Ne vidim ništa. Izvinjavam se, to je naše testo. Uzmi čokoladicu, nemoj da se ljutiš. Hvala, Kenny. Devojke, ja imam čokoladu. Daj nama. Dobro, to izvolite. A sada idi odavde. Jedva čekam da probam. Ukusno. Pa, hajde da počnemo da pravimo picu. Da, ali bolje od roze testa. Sad ćemo razvaljati, tako je? Odlično. Moje ruke! Jao, to je sigurno jako bolelo. Jao, izvini, nisam namerno. Moje jedne ruke. Valjda je prošlo. Hvala svima. A šta je kod dečaka? Hajde da vidimo. Šta je to smislio Ted? Odlučio je da iskoristi svoje veštine karatea. Pogledajte kako moćno seče sa stojke za picu. Svaka mu čast. Momci, uspeo sam. Jeste vidjeli to? Da, jesmo. Ali sad smo svi prljavi. Da, moramo sve da stavljamo rukama. Devojke, a šta je kod vas? Vi ste isekli jagode, super. Još i mango. To je jako ukusno. Šta? I sliku tima dečaka? Neočekivano. Dakle, možete početi da stavljate punjenje na picu. Umjesto sosa ćemo koristiti marshmallow. Razmazat ću ga po testu. A zatim stavljamo punjenje. Koristit ćemo različito voće. I bobice isto. Odlično. Ostalo je to ispeći. Ja sam prva došla ovde. Ne, ja sam prvi. Pusti me. To je bilo lako. Dakle, stavljam i čekam. To je bolelo. Baš je bezobrazna. Čekajte, došla mi ideja. Hajde da ispečemo picu uz pomoć šibice i vatre. Mislim da ćemo uspeti. Pa, da li radi? Valjda se zagreva. Da, ali vrlo sporo. Da, čekajte, smislio sam još nešto. Hajde da koristimo bacač plamena. Šta mislite? Pa da, hajde da probamo. Dakle, uključujemo! Jesu poludeli, prestanite! Baš je vruće. Još malo! Hajde! Uspeli smo! Momci, to je bilo baš moćno. Ali nemate više vremena. Zaustavite se. Dakle, vreme je isteklo.
Hajde da vidimo šta imate. O, vaše pice su baš različite. Dakle, prvo momci. Uzet ću jedan komad. To je klasična pizza. Nije loša, sviđa mi se. Bravo, idemo dalje. A sada, tim devojka. Da vidimo kakva je vaša pizza. O, pa to je voćna slatka pizza. Super, to je nevjerovatno ukusno. Čestitam, vi ste pobedile. Dakle, imamo 2:1 u korist devojaka. One su pobedile u ovom izazovu i osvojile glavnu nagradu. Čestitam vam, devojke. Sad smo bogate, ne mogu da verujem. Da, pogledajte koliko pare imamo. Blago nama. Da, možemo kupiti puno slatki. O, jeste već tu? Odlično. Želim nešto čokoladno. Ozbiljno? Pa dobro, sad ću da počnem. Uzet ću kolač. Hvala, bako. Prelepo. Dakle, spremna sam da počnem. Prvo treba ugrijati čokoladu. O, da, kako se lepo topi. Super. Mogu to gledati non stop. Gotovo. Ko je rekao čokolada? Evo je. Skloni se odavde. Ipak ću je dobiti. Ne može, to je moja čokolada, marš odavde. Ja, ali tako sam hteo. Ne brini, dragi, uzmi ovo. O, hvala, bako. Sad ću probati. Bingo! Smislio sam nešto. Uzet ću jagodu i stavit ću je između dve čokolade. Jao, ni nešto. Bolje da pojedem to. Tyler, možda ti treba mikrotalasna, jeli? O, da, bako. To je odlična ideja. Hvala. Gotovo. Može da se vadi. O, pogledajte. Čokolada se istopila. Napravio sam odličan desert. Jagode u beloj čokoladi. Sad ću još nacrtati slatke face i to je to. Gledaj, bako. O, da, to je preslatko, svaka čast. O, ostalo još čokolade. Odlično. Sad ću je sipati na svoj desert. Ovo ću politi belom čokoladom, a ovo crno. I na kraju ću uzeti plavu čokoladu, baš je lepa, jel da? O, ispalo je preslatko. A sad ću i ja napraviti slatke face. O, gledajte, to su divne životinje. A lepota. Nisam razumela. Moram dobiti čokoladu. Jao, nikako da se smiri. Ja sam već rekla ne. Dobro, dobro. Sad ću ti odseći jedno pače. Ovo će mi trebati. A ovo možeš da uzmeš. Izvoli, samo se skloni odavde. O, konačno. Jeste već shvatili šta želim da napravim? Eto, ostalo ga je samo obojiti. To je to, ovo je roze, flamingo, svaka mi čast. Jo, nevjerovatno, to je prelepo. Hvala, bako, znam. Dakle, mi smo završili. Možeš jesti. Wow, kako je sve lepo. Počet ću od ovog. Super. A šta je ovo? Flamingo, stvarno? Sad ću ga probati. Jao, prelepo. Sviđa mi se svaki deo. Ne mogu da se zaustavim. I poslednje jelo. Jedva čekam da probam. O, da, divno. Ovo jelo mi se najviše sviđa. Bako, pobedila si, čestitam. Šta, ozbiljno? O, baš mi je drago. Hvala puno. I što se ne radujete? Poslednji dodir, završila sam. Dakle, ovog puta želim nešto čokoladno i obliku kocke, jel može? Nema problema. Dozvolite meni da počnem. Dakle, prvo ću istopiti čokoladu različitih boje. Tako je. O, to će biti veoma lepo, ne sumnjajte. Dakle, moja čokolada je spremna. Sipat ću je u vreće za šlag. Tako je.
A zatim ću iscediti sve u kalup. O da, to će biti duga. Sad zelena boja. A zatim plava. I na kraju ljubičasta. Odlično. A šta je to? Šta se dešava? Dobro, smiri se. Sve će biti u redu. Sad će sve biti. Ne topi se. Zašto? Jadan. Tačno. Imam nešto za tebe. Izvoli, to je knjiga sa receptima. Bako, hvala. Tamo sigurno piše kako treba topiti čokoladu. Da, evo. Sve jasno. Počinjem. Dakle, uzet ću kalup i stavit ću unutra svu čokoladu. Tako je. Odlično mi ide. O ne! To je knjiga. Šta sam uradio? Treba ih hitno izvaditi. Jao. Čekajte. To je dobra ideja. Da, to se može pojesti. Prelepo. Ja sam genije. Sad ću napraviti još jedan kvadrat. Eto ga. Da, sad ću spojiti sve to. Gledajte, napravio sam čokoladnu kocku. Svaka ti čast. Ne, je li to moja knjiga? Nije mi dobro. Baka se onesvestila. Morat ću da je spasim. Ne treba to. Bako, hajde, ustajte. Šta je bilo? Šta se desilo? Da. Vreme je da skidam svoju čokoladu. Ostalo naći kalup. Ova kutija će mi odgovarati. Sklonit ću sve suvišno, a unutra ću sipati roze čokoladu. Pogledajte kako lepa boja. Svaka mi čast. Čokolada se stvrnula, a mogu da izvadim. Hajde, zašto neće? Dobro, uzet ću okladnju. Eto, uspela sam. Svaka mi čast. A sada treba sastaviti kocku. Hajde, molim te, ne padaj. Da, tako je. I gore. Uspela sam. I baš sam se umorila. Ne. Sve sam isprljala u čokoladi. Kako sam smotana. Morat ću da perem to. Jao, šefe, je li to vaša čokolada? Ne brinite, sad ću sve da vratim. Eto, gledajte, sve na mestu. Bako. I šta sad da radim? Treba nešto smisliti. Jao, strašno. Treba skloniti sve konce. Dobro, nadam se da sam sve sklonila. Vreme je da sastavim svoju kocku. Gotovo. Kocka je spremna, a unutra ću sipati fil. Zatim ću staviti koru, žele i malo voća. To je to. Bako. Opet vi. Šta je to? Jao, nisam namerno, izvinjavam se. Nemojte da se ljutite. To je za vas. Šta je to? Sad ću probati. Prelepo. Ali pratim vas, Bako. Da, drago mi što vam se svidalo. Sad ću močiti bananu u tečnoj čokoladi i staviti ih u svoju kocku. Ponovit ću to nekoliko puta. Lepota. Tyler, hoćeš da probaš? Hvala, Bako, baš ukusno. Tyler, ne želim da to metam, ali izgleda da si zaboravio na nešto. Da, tačno. Da, sad ću napraviti kocku. Unutra ću staviti koru, zatim fil, opet kora. Šta još da smislim? Ideja. Uzet ću moje omiljene bombone Skittles. Da, tako je. Sipat ću sve. Tako je. I probat ću jednu bombonu. Baš je lepa. Zatvaram i to je to. Svaka čast. Prijatno, draga. Osjećam da će pobeda biti moja. Wow, koliko slatkiša! Počet ću od ove čokoladne kocke. Da vidimo šta je unutra. Wow, koliko bombona! Neverovatno! Baš mi se sviđa. Obožavam Skittles. To je divno. Idemo dalje. Vreme je da probam ovu roze kocku.
Da vidimo šta je unutra. O, neverovatno! Čokolada je prelepa i punjenje je super, divno. Zadovoljna sam, ali to nije sve. Ostala je poslednja šarena kocka. Izgleda neverovatno. Wow, unutra su jagode, i žele, i kore, i fil. Tu je sve što jako volim. Baš sam zadovoljna. O, da, to je najlepše što sam ikad jela. Odlučila sam, to je najbolja kocka. Da, ja sam rekla. Pobeda je moja. Pažnja, pažnja. Želim opet nešto čokoladno u obliku jaja. Šta? Jaja? Ozbiljno? Misli. Da, imam ideju. Dobro je što sam ponela sa sobom ovaj kalup. Dakle, napunit ću ga belom nutelom. Ali to još nije sve. Unutra ću staviti 2 čokoladnih jajeta. Bako! Ups, izvinjavam se. Hvatam. Dobro je, sve u redu. Bako, opet vi. Ups, žao mi je, nisam namerno. Tyler, hoćeš mi pomoći? Naravno, nema problema. Uključujem. O, kako se trese. Gotovo. Sad ću napraviti oblik jajeta. Eto, divno. Ostalo je napraviti slatku facu. O, divno. O, Tyler. Hej, skloni tu knjigu. Moraš da kuvaš. Hajde. Jao, opet vi, Bako. Kako ste mi dosadili. Bako, odlično zavitlava šefa. Ne zavitlavam je. Hajde, kuvaj. Ali šta da smislim? U stvari, imam odličnu ideju. Što bih nešto spremao kad mogu poručiti to? Eto, sad imam čokoladne jaje od Milke i Oreoa. Pa dobro, neka te. Prijatno, draga. Wow, neverovatno. Ali probat ću prvo ovo. Da vidimo šta je unutra. Wow, uzet ću jedno jaje. Da vidimo. Baš ukusno. Nikad nisam jela takva jaje. Sviđa mi se ukus. Prelepo. Dakle, to sam pojela. A sada mogu probati ovog pingvina. Wow, divno. Jako mi se sviđa. Hvala puno. I ostalo je ovo ogromno roze jaje. Sad ću ga razbiti. Zašto neće? Hajde! Da, uspela sam. O, da, to je jako zabavno. Kakav je ukus? Neverovatno, oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Wow. Divno. Dakle, spremna sam da najavim pobednika. Čestitam. Opet ja. Svaka mi čast. Ne brini, dragi. Jel vam se dopao naš izazov? Onda stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao, drugari. Verovatno, ja imam 100 bombona Skittles. Baš mi se sviđa. Pa, hajde onda da započnemo novi izazov. Velika, srednja i mala hrana. Jao, ali ja imam samo jednu bombonu Skittles. To nije fair. Ok, probat ću je. U stvari, čekajte. Imam jednu zanimljivu ideju. Stavit ću bombonu u čašu i dodati vodu. Tako je. Promešat ću i pogledajte. Sad imam naranđasti sok. Sad ću ga probati uz pomoć slamčice. O, da, to je baš ukusno. Quentin, hajde sad ti. Da, znam. Ja imam 10 bombona. Počet ću da jedem. Ješću pažljivo pincetom. O, baš lepo. Super. Ti si gubitnica. Ti nemaš toliko bombona. Pa šta? Ali ja mogu ukrasti tvoje bombone? Tako je. Uspela sam. Hej, gde mi je bombona? Je li pala? Ukusno?
Uzet ću još. Tako je. A Quentin ništa nije video. Što? A gde je Skittles? Jess, znam da si to ti uradila. Priznaj. Samo pijem koktel, šta ti je? Ne treba mi tvoje bombone. Uzet ću još. Aha, znači to je ipak Jess. Šta? A zašto je tako ljuto? O ne, to je paprika. A, gorim. Nije mi dobro. O da, to je bio far show. Haha, super. Baš si smešna. Stvarno misliš da je to smešno? Ne, to uopšte nije smešno, Quentin. O, šta Kate radi? Sad ćete vidjeti. Sama sam napravila traku po kojoj će bombone ići u moje usta. I nacrtala sam još jednoroga na licu. Gledajte. Sada kao da jednorog jede Skittles. Ne diraj. To je moje. Pa dobro, Cicija. Došla mi je druga ideja. Ha. Sad ću promeniti njenu brzinu. Da, sad će sve ići mnogo brže. Ja znaš što se sve ubrzalo. U pomoć. Baš smešno. Hajde da pojedemo njene bombone. Baci kocku. Jo, Quentin se čak ni ne vidi za ovom velikom kantom. On ima sigurno 100 slojeva, a kod Kate je samo 10. Oho, a Jess je dobila samo 1. Jadna, probaj. Naravno, što drugo da radim? Sad ću spremiti sebi kokicu u svojoj mini kuhinji. Eto, uspela sam. Kako vruće. A sad ću da probam. I gledat ću svoju omiljenu emisiju. Baš dobro. Ali tako je mala. Kako veliki balon. Da, to izgleda baš čudno. Što? Nemam više. Kakva šteta. Okej, sad Kate. Da, naravno. A sipat ću zrna u aparat za kokice. Ajde da vidimo kako će se spremiti. Uspelo je. A sad ću probati to. Jedva čekam. Baš lepo. Došla mi je ideja. Spojit ću kokice i marshmallow. Ostalo je to sve ugrijeti. I pogodite, ispalo je baš dobro. Jedva čekam da probam. Da, to je neverovatno. Od sad je to moj omiljeni desert. Fantastično. Jel mi zavidiš? Tebi? Naravno da ne. Ti imaš premalo kokica. Pogledaj moju kantu. Sad ću spremiti sva ova zrna. Uradit ću to uz pomoć bacača plamena. Da, to je baš moćno. Pogledajte, skoro sam završio. Jau, sve je puklo. To je baš moćno. Super. Svaka mi čast. Pogledajte koliko kokice imamo. Da, baš su lepe. Hvala, Quentine, to je jako ukusno. Jo, Kate ima samo jednu žvaku u aparatu. A koliko je kod ostali? Quentin ima 10 žvaka. Šta? Jess, 100? Neverovatno. Pošto je Kate dobila najmanje, ona počinje. Taman sam dobila ideju kako da pojedem to. Izvadit ću žvaku iz aparata. Super! Roze, probat ću. Baš je lepa. A sad ću napraviti balon. Uspela sam, ali balon je tako mali. Zar je to balon? Sad ću ti pokazati kako izgleda pravi balon. Čekaj samo da izvadim sve svoje žvake. Aha, sad ću probati. Ukusno, ali treba mi više. Da, moram prožvačiti sve žvake. Obožavam ih. Jao, ima ih tako mnogo. Nema više mesta u ustima. Sve sam pojela, super. Čekajte. Sad će biti balon, gledajte. Ups. Svo lice ti je lepljivo. Jako smešno. A da si vidio svoju
facu. Šta si radio? Fuj, to je odvratno. To uopšte nije smešno. Drugari, sad je moj red. Ako ste zaboravili, ja imam 100 žvaka. Jao, zašto ne mogu da ih izvadim? Šta da radim? Tačno, mogu skinuti poklopac. Tako je. Sada mogu slobodno sve uzimati. O, da, baš su ukusne. Bili ste u pravu. A sad će biti balon. Gledajte. O, kako zabavno. Hoćemo da se igramo? Hajde, drugari. Jess, daj nama malo. Vama? Pa ne znam. O, došla mi ideja. Jedna žvaka košta $1. Okej. Ja imam pare. Daj, ja isto. Kupujemo. Baš je lepo raditi sa vama, drugari. Spremna sam da vam dam sve žvake. Čekajte, ko ste vi? O, pare, i njih ću uzeti. Ćao. Ne, sve su mi ukrali, šta da radim? I gde su naše žvake? Jasno, prevarilo nas. Devojke, pažnja, pažnja. Upoznajte ovu slatku malu. O, kako divna. Da. Mala. Ovo je vaša nagrada i prvi zadatak, ali morate da crtate nogama. Šta? Ozbiljno? Naravno, krenite. Dobro, počinjam. Ja još nikada nisam crtala nogama. Biće zabavno. Dakle, prvo ću uzeti roze boju i nacrtati glavu i uši. Tako je. A uz pomoć bele boje ću napraviti oči. Nedostaje samo roze nos i vrat. I naravno crne zenice. O da, ispalo je vrlo slatko. Šta? Tebi ispalo prasa, a ne mače. Ej, ti ništa ne razumeš, skloni se. Jane, a šta ti nacrtaš? Ja sam smišljala plan, a sad ga mogu ostvariti. Da bih napravila lepu sliku, prvo ću razmazati boju po paleti, a posle napraviti otisak stopala. Da! Odlično! Tako će crtanje biti mnogo udobnije i brže. A dalje mi treba bela i crna boja. Eto, i naravno dodat ću malo roze boje. Cool! Gotovo? Wow, super. Hvala, Julie. A zašto ti nacrtaš? Smirite se, ja sam pravi majstor. Odlično crtam nogama. Ne moram da žurim. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte i učite. Šta je to? O ne, moj cvet je uvenuo. I šta ću sada da crtam? Ovo je katastrofa! Strašno! Kako neprijatan miris. A da li te noge Julie tako smrde? A mamice, kakav užas. Sad ću se ugušiti. Jane, ti si baš čudna. Nije mi dobro. Jane, jesi li u redu? Da, stavila sam gas masku. A ti uzmi ovo, Britney. Baš ti hvala, mislim da će to pomoći. Idemo. O ne, šta radite? Sad ću se ugušiti. To je bila genijalna ideja. O ne, šta ste uradile sa mojom nogom? O ne, i moj crtež je uništen. Sve boje su se razmazale. Jao, sad je na njemu još i rupa. Izvini, morali smo da uradimo to. Da, nismo htjeli da pokvarimo tvoj crtež. O, vreme isteklo. Hoću da vidim vaše radove. Nadam se da će vam se dopasti moj crtež. Britney, trebala si da nacrtaš macu, a ne svinju. Julie je bila u pravu. Julie, sad ti. Žao mi je, imam samo ovo. Kakav užas. To ne valja. Evo mog crteža, kako vam se sviđa, učitelju? O, bravo, Jane. Ti si naš pobednik, čestitam. Dobijaš ovu ribu. Hvataj. Šta? Ne razumem, šta će mi riba? Nagrada je bila druga. O ne, nemoj da me napadaš. Ja nisam tvoj hrana. O, kako uzbudljivo. Ojoj, jadna, ups. Mamica? Ona je još uvijek ovdje, ne! Dakle, pažnja. Vaš novi zadatak je ovaj prsten. Wow, kako je lep.
Pa ne znam, ja ne nosim prstenje. Požurite, vreme je krenulo. Ja ću da nacrtam najlepši prsten na svetu, a nećeš me pobediti? To ćemo još vidjeti. Ja, devojke, šta vam je? Ja vas ne razumem. Ja ne volim prstenje i uopšte ne želim da se trudim. Dobro, nacrtat ću nešto. Baš me briga šta će ispasti. Došla mi ideja. Mogu nacrtati smajlić koji prenosi moje raspoloženje. Da, to će biti smešno. Učitelju će se dopasti. Gledajte kakva fora. Jane, a šta ti crtaš? Nemoj da gledaš, to je tajna. Idi kod Britney. Moram se potruditi, hoću da pobedim. Nacrtat ću žuti prsten i crveni rubin. Kakva lepota. Mislim da je ispalo super. A ja ću nacrtati prsten direktno na prstu. Kako vruće. Britney, jadna, ne plači. Daj da ti duvam prst. Baš ti hvala, lakše mi je. Ali kako da nacrtam prsten? Tačno! Mogu da uzmem veštačku ruku, ali nemojte nikome reći. Ne razumem, šta će i ova ruka? Sada mogu da nacrtam prsten direktno na prstu. Da, nacrtao sam čak i rubin. Izgleda kao pravi. Ispalo je još bolje nego što sam mislila. O ne, prsten se ne skida. Kako to? Šta da radim? Julie, hoćeš mi pomoći? Naravno, ja ću da vučem prsten, a Jane će da vuče mene. Hajde još! Vuci jače! Uspelo je. Mamica, moja glava. Uspelo je. Hvala vam, devojke. Devojke, vreme isteklo. Pokažite šta imate. Ovo je moj prsten. Kako vam se sviđa, učitelju? Pa nije loše, ali hajde da vidimo šta je kod ostalih. Trenutak. Gledajte kako smešno. Šta je to? Kakav si šalivdžija? A šta je kod Britney? Eto, predstavljam vam svoj rad. Nevjerovatno, Britney. Svaka čast, ova nagrada je tvoja. Bravo, čestitam. Hvala puno. Dajte mi ovaj prsten. Izvoli. Hvala. Kako je lep. Oduševljena sam. Julie, ma ti ne razumeš? Ovaj prsten je iz mojih snova. Toliko puta sam zamišljala da me neki princ prosi. Da, naravno, prinče. Pristajem da se udam za tebe. Ćao. Šta? O ne, kakav užas. Ne. Neću da se udam za tebe. Stani, gdje ćeš? Gledajte kako umem. 1 i 2. Devojke, pažnja. Vaš sljedeći zadatak je ova predivna čokoladna kuća. Wow, nevjerovatno. Ja već hoću da je pojedem. Hej, Julie, prvo moramo da je osvojimo. Tako je, Britney. I vreme već ide, krenite. Konačno nešto zanimljivo. Da vidimo. Da, sve mi je jasno. Mogu početi da crtam. Prvo ću napraviti obris. A zatim ću sve obojiti. To uopšte nije teško. Odlično mi ide. Treba obavezno nacrtati zavese. A još baštu pored kuće i oblake na nebu. Da, odlično mi ide. Nisam džabe išla u umetničku školu. Britney vidi. Opet ona mašta o nečem. Jane vidi. Ne ometaj me, Julie. Dakle, ova linija mora biti tu, da. O ne, olovka se slomila. To nije u redu. Hej, Jane, možeš ti da paziš malo? Uzet ću novu olovku i novi papir da bih sve uradila savršeno. Aha, još malo. Da, sve sam odlično izračunala. Kako vam se dopada moj remek delo? Remek delo? Ma to je totalni užas. Pa šta je to? Opet mi ne ide? Ideja? U rancu imam boksersku rukavicu, ni to. Bananu, ni to. Pa gde je? Evo, ovo su moje olovke. Dakle, da bih napravila idealnu kuću, treba mi lepa,
I što više šarenih olovaka. Ako zalepim sve zajedno, onda će mi ispasti prava drvena kuća. Oho, nevjerovatno. Da, znam, hvala. A ja ću nacrtati svoju kućicu naranđastom olovkom. Odlično mi ide. A krov ću obojiti ljubičastom bojom. A još treba nacrtati vrata, ogradu, prozori i dimnjak. Da, super! Devojke, vreme isteklo. Jeste li završile? Da, pogledajte, ovo je moj crtež. Jel vam se sviđa? Izvini, ali ne. A, kako to? Julie, sad ti. Eto, to je moj crtež. Ha. Nije loše, sviđa mi se. Jeste čuli, a? Ja sam cool. Ostale Jane. Eto, gledajte, kako vam se dopada moja kuća od olovaka? O, nevjerovatno. Prevazišla si sva moja očekivanja. Devojke, Jane je pobedila. Da, Evo tvoje nagrade. hvala puno. Kakva lepota. Jedva čekam da probam. Tu su sve moje omiljene slatkiše. Obožavam. Ova maskica je baš zabavna. Jao, izvinjavam se. Eto, ovo je vaša nagrada. Imate samo 5 minuta, krenite. Dakle, bit će fora ako ukradem sve četkice od Jane. Gotovo. Ej, u čemu stvar? Gde su moje četkice? Šta, četkice? Ja nemam pojma. Dobro, vreme je da počnem da crtam. Uzet ću plavu boju. Da. Ej, šta to radiš? Prestani! Baš si dosadna. Dobro, sad ću nacrtati najbolji popit. Prvo treba napraviti konturu, zatim kameru i na kraju sve obojiti. To uopšte nije teško. Jao, devojke već crtaju. Kako ja da crtam bez četkica? Tačno, one mi ne trebaju, imam prste. Da, tako će biti čak i brže. Prvo treba nacrtati tačke, a onda sve ostalo. Da, odlično mi ide. Gledajte, ispalo je super. Oho, kako lepo. Jao, sa takvim crtežom sigurno neću pobediti. On uopšte ne valja. Mogu baciti to? Oho. Dobro je što imam svoj omiljeni Skittles. Ja obožavam ove bombone. Tako su ukusne. Prelepo. Šta ona radi? Zašto ne crta? Crtam? O, hvala na ideji, devojke. Mogu napraviti crtež od bombona. Da, to je genijalna ideja. Ispalo je super. Ne smijem da jedem. Treba napraviti kameru. Eto, sad je sve gotovo. Ja sam genije. O, jao, devojke, vaše vreme isteklo. Pokažite šta ste nacrtale. Ovo je moj crtež. Nije loše, ali može i bolje. Jane, a šta je kod tebe? Ja sam crtala prstima. O, to je kreativno, bravo. Britney, šta je kod tebe? Eto, gledajte. Bravo, bravo, ovo je pobjeda. Da, pobedila sam. Super. Hvala učitelju. Ovaj popit je super. Ej, devojke, što ste tako tužne? Hajde, bolje da se slikamo. Da. Dakle, vreme je da sredim svoju kuću. Gledaj pažljivo. Treba malo magije. Eto, dočarala sam plastelin. Sad ću ga razvaljati i napraviti jedan veliki listić. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A sad ću seći pravougaonik i zalepiti ga na zid svoje kuće. O da, ispalo je divno. Napravit ću lepe šare. A sad mi treba četkica i sladoled. Baš je ukusan. Sladoled mogu pojesti jer mi treba samo štapić. A ja ću početi da farbam svoju kućicu. Eto, sladoled sam pojela. Treba mi još jedan. Četkica mi ne treba. Uzet ću sunđer. Da,
On ostavlja baš lepi tragovi. Divno. Gledajte, sada to liči na ciglu. I još jedan sladoled sam pojela. Sada mogu napraviti nešto od ovih štapića. Da, sad ću nešto smisliti. Odlomit ću kraj. A sad ću to sve zalepiti na kuću. Tako je, nastavit ću da radim. Odlično mi ide. I na krov ću staviti malo. Gotovo, baš mi se sviđa. A sada to sve treba ofarbati. U crnu boju, naravno. Obožavam ovu boju. I dodat ću malo crvene. Šta se dešava? Šta je to? Vanessa! Jesam li te pogodila? Izvini, slučajno sam. Ja sam već obojila svoju kuću u roze boju. A kao ukras ću koristiti marshmallow. Da, poređat ću ga ovako. Baš mi se sviđa. O, Lutko, ti mi pomažeš? Super, mi smo odličan tim, baci kocku. A sad ću s pomoć ovog valjka dodati srca na zid kućice. Super, pogledajte kako to slatko izgleda. Ja sam oduševljena sam. I moja Lutka isto. A šta da stavim na krov? Neka budu ova srca na krovu. Da, to je divno. Ups, izvini. Marš od moje kuće! I ja ću ukrasiti svoj krov. Ali ne srcama, naravno, nego slepim miševima. O da, ali ni to ni sve. Okačit ću jezdiva krila. Sada moje kuće izgleda baš brutalno i mračno. A ja ću staviti beli okvir ekstra. I srce na kući. Gledajte, ono sija ekstra. A vidi moj krov. Da. S polja kućica izgleda ekstra. Buh! Nemoj da me plašiš. A vidi šta imam, Lutko. To je lepa, lepljiva traka. A mi ćemo napraviti takve pločice u tvojoj donjoj sobi. O, vidi kako super ispada. A zidove ćemo ukrasiti roze mašnicama. Preslatko, jel da? A jednu mašnu ću staviti tebi. Baš ti dobro stoji. Čekajte, šta je to? Šta se dešava? Još malo. Tako je, još. Da vidimo šta je spalo. Komadići, da, to mi treba. Stavit ću ih na pod. Odlično. Ostalo je sve ofarbati u sivu boju. Mnogo mi se sviđa ova nijansa. Ekstra. Ali ni to ni sve. Treba okačiti zavese i luster. Ekstra. Ja obožavam sveće, tako da ću dodati što više. Stolice ovde. Sat i kamin. O da, moja soba je mnogo dobra. Lutko, sedi i uživaj. Ti si moja kraljica. Vidim da uživaš. Šta je bilo? Gledaj! Tu će biti sudopera. Pored šporet. A ovo mali frižider. Eto ga. Stavit ću još police. Slatkiše. I ukrase. O, da. To je mnogo slatko. Moja kuhinja je skoro spremna. Jo, ali ja sam sasvim zaboravila na sto. Sad čekaj malo. O, tačno. Na zid mogu staviti travnjak i cveće, tako. I naravno sto i stolice. Eto, sada možeš da sedneš i da jedeš. Pa, jel ti se sviđa? A vidim da ti se sviđa. Uzmi tanjirić za svoj doručak. Prijetno, Barbiko. Eto, posluži se. Da, moja kuhinja je ispala odlična. Svaka mi čast. O da. Ne mogu da se nagledam na svoju sobu. Ona je odlična. O, kakav mekan tepih. Savršen za moju sljedeću sobu. A zid ću ukrasiti lepim zavesama. Dodat ću još roze krevet i rasvetu. Zatim lampu, noćni stočić i ormar za stvari. Vidi, jel ti se sviđa, Barbiko? Naravno da ti se sviđa. Mnogo lepo. Sve
je divno. A lezi na krevet, odmori se. Tu možeš da spavaš i da radiš. Imaš prelep roza laptop. Sve kao što voliš. Ja sam srećna kad si ti srećna. Šta? Platica? Hej, šta radiš? I ova mi ne treba, i ova. Kakav miris. Kod mene na tepihu će biti prave latice ruža. Da, a cvećem ću ukrasiti zid. Crno-crveni krevet. Da, mnogo lijep. Zatim maneken. I ogledalo. Pa, kako ti se sviđa, moja draga? I spalo je jako dobro, jel da? Ovo je nevjerovatno. Ipak moja spavača soba je mnogo bolja. Ona je mnogo slatka i nežna. Ostalo je srediti posljednju sobu. To će biti kupatilo. Stavit ću kadu u obliku cipele, a na zid ću okačiti leptire. Tako je. I treba dodati još puno slatkih detalja. Aha, i ne smijem zaboraviti na toaletni stočić. Wow, koliko imaš različitih flašica. Ti baš voliš da se kupaš, jel da? Uživaj, draga moja. Šta, leptiri? Odvratno, ja imam nešto bolje. To su slepi miševi. Stavit ću ih ovdje. Zatim ću dodati sveće, slike i naravno sto. Da, crn kao moje srce. Ali ipak nešto nedostaje u trpezariji. Da, znam. To je krv. Da, obožavam krvavu boju. I ukus je super. Sipat ću krv u čašu. Da. A sada možeš da probaš. Jel ti se sviđa? Tačno, posljednji dodir. I to je to. Vanessa, vidi. A vidiš šta ja imam? To je travnjak. Sad ću da sredim svoje dvorište. Stavit ću lepo drvo i to je to. Ovdje moja barbika može da leži na svežem vazduhu i da uživa. Još ograda i to je to. Dvorište znači. I ja sam napravila svoje dvorište. Kako dobar pas. A moja barbika će imati još i auto, znaš? A roza, naravno. A mojoj ne treba auto. Wow! Moja kuća je divna. To je najbolja kuća na svetu i jako sam zadovoljna. Šta to pričaš? A moja kuća je mnogo bolja. Ja sam zadovoljna. A i moja lutka isto. Iskreno, obe kuće su lepe. Da, slažem se.